Dobar dan. Kada imate za sagovornika čoveka koji je potpisao preko 2.500 televizijskih emisija, onda vam je kao TV autoru najveći problem kako početi razgovor. Ne znam odakle da počnem. Od najavne špice. Jeste vi tako uvek? Pa znate, prvo napravite najavnu špicu, pa onda odjavnu špicu, a između što padne. Porodica Ristić je u Beograd došla pre 150 godina i o njima bi se mogla napisati prava velika saga, puna velikih istorijskih događaja, velikih ljubavi, odlazaka, rastanaka i povrataka. Tata je bio gardijski oficir koji 45. nije hteo da se vrati, ostao je u Nemačkoj pa se priključio engleskoj armiji i na kraju bio penzionisan kao engleski oficir. Stvarno? Da. A majka je arhitekta bila. Dosta dobar arhitekta, posebno za hortikultura, a dugo je radila i u urbanizmu. Inače, moja porodica je dosta široka. Majka se udavala 5 puta, a otac ženio 6. Stvarno? Tako da imam jednu lepu zbirku očuha i maćehe. Čekaj, majka 5, otac 6. Tačno. A vi jedan? Ja sam iz prvog braka. A vi koliko puta ste? Jedan put ste? Ja sam se 2 puta. Meni je prva i druga žena umrla. Ja, a braće, sestre, po ocu, majke, koliko imate, znate? Po majci nemam, a po ocu ih imam nekoliko. Neke znam, neke i ne znam. Ima ih i u Poljskoj, i u Engleskoj, i u Nemačkoj. A ste vi imali na oca tu udvaračku, osvajačku liniju? Pa nisam toliko. Ja sam bio zaljubljive prirode. Stvarno, mnogo. Uvijek sam se zaljubljivo do daske. Tako sam proveo i u vojsci skoro 3 godine. Što? Jer sam bio zaljubljen, pa smrtno razočaran. Kad me dama napustila, onda sam otišao u vojnu akademiju, pa sam završavao vojnu akademiju. 3 godine učio je za vojnika i kaže da je bio odličan vojnik. U Takovskoj 10, priča se i dan danas, da je bio pomalo vojnički zadrt i kada je režirao emisije. Ta vojnička disciplina sigurno je bila neophodna, naročito u onim godinama kada je radio takozvani Titov slet, gde je na jednom mestu bilo i po 20.000 učesnika. Jedne godine, ja sam radio skoro 8 godina, sam radio to. Jedne godine je padala užasna kiša, sve vreme. Teren bio kaljav, ubi Bože. Da ne bi baš sa svim ih umazali, nismo im dali bele patike na početku, nego su probali u nekim sivim patikama radnim, pa pred samu priredbu daćemo im bele patike da to ipak na nešto liči. Posle podne prvo da vam kažem, kad vi 18.000 ljudi morate prevezete sa Voždovca, gde su oni bili na Banjici gore i na Voždovcu, ovamo to je čitav plan. Ako u jedan autobus stane 60 ljudi, možete zavisati koliko vam treba vozila samo za 18.000. Dođe oni svi u 4 sata, podelimo mi njima patike. Ne prođe 20 minuta, jedan dođe mališan i kaže: čekaj, reditelju, meni, ja sam dobio patike bez pertli. I meni je potpuno sve jasno. 18.000 pari patika je podeljeno bez pertli. To ne možete kupiti na ćošku. To ne možete ni da napravite u tom momentu. Daj vojska, diži helikoptere u Borovo, razbija i tamo magacioner već otišao kući, normalno, posle podne. Otišao gleda prenos čovek, šta da radi u magaciju. Razbija je onaj magacin, prebacu i stignu pertlu u 6:30, u 8 već prijed. I evo predsednik Tito ušao je u centralnu ložu na stadionu. Srdačne čestitke, baš kao u poruci omladine i naroda Jugoslavije koja se nalazi u štafetnoj palici. Ko je zadužen da kaže da li sled bio dobar ili ne? Pa očekivala se uvek reč Tita na kraju. I uvek bio zadovoljen. Pa znate kako, on jeste. On je prvo bio čovek koji je voleo umetnike, koji je bio slab na njih. Voleo je čak i da se druži s njima. Obavezno je pravio
susrete posle toga. Posle svakog 25. maja se silazilo dole u njegovu ložu, pošto smo mi njemu stajali nad glavom, u stvari. Mi smo stajali na krovu od centralne lože i odatle davali sve signale. Prvo, u to vreme ozvučenje nije bilo savršeno i nije moglo da pokrije ceo teren. Tako da prvi red čuje malo ranije muziku nego poslednji red. Kad bi se oslonili samo na muziku, sve bi bilo trapa-trapa, asinhrono. Zato je gore iznad njega bio osvetljen jedan čovek koji sa zastavicama davao signale. I vežbači su više gledali u zastavice nego što su slušali muziku. E sad, posle kad se sve završi, nam pozovu pa siđemo dole u... To je mali salon bio ispred svečane lože, to je on napravi prijem. Mi smo se više svi plašili Jovanke nego... Stvarno? Ma da. Što? Jovanka je volela strogu disciplinu i držala nas je malo na stojanju. Aha. Izgleda po njoj da smo mi i Tita malo kvarili. Aha. Doturali smo cigarete, recimo, kad ne treba i tako. Aha. A onda se on vadio na nas, pa poruči još po neko piće. Van onoga, van one kvote koje mu je odobrena za taj dan. Aha. Sad slobodno po zemlji idemo, alu velike pamtit ćemo dane. Druže ti to mi ti se kume. Televizija Beograd ove godine proslavlja 50. rođendan, a moj sagovornik je u ovoj kući bio 48 godina. U nju je došao kao mladi, tek diplomirani reditelj Akademije za film i pozorište. Mi smo uglavnom smatrali da je to šarlatanska umetnost i nismo hteli time da se bavimo. Kako? Nisam se bojao. Imati strah protiv od nečega, to je unapred poraz. Prva serija koja se i dan danas pamti, a koju je on potpisao, zvala se Koncert za ludi mladi svet. Bilo je to pravo TV čudo i to u evropskim okvirima. I u okviru te emisije nastali su neki od prvih evropskih muzičkih televizijskih spotova. Televizija je bila uvek potajni konkurent svim ostalim medijima. I mediji nisu bili blagonakloni prema televiziji, ni prema televizijskim stvaralcima. Pa su se neki put i zlonamerno svetili svojim kritikama. Pardon, pardon, jel može samo za sekund, malo vika da prestane? Kako vam se dopada ova muzika? Odlično! Vičite slobodno! Odlično! A vama? Dobro. Dobro, zbog čega ste izabrali baš ovu igranku? Sviđa mi se. Ko? Neko ili igranka? Neko. Ko? Vi. Vi. Hvala. 1971. godina je jedna važna godina za televiziju Beograd. Tada je počeo sa emitovanjem drugi program naše televizije, a ceo projekat dobilo je devetoro ljudi. Među njima bio je i Jovan Ristić i zaposlen je kao urednik. Od tog momenta do poslednjeg dana ja sam bio sve drugo uvek, ali nikad zaposleni reditelj. Svašta. A ostavio sam inače u našoj dokumentaciji preko 2000 i nešto emisija i oko 400 u Novosadskoj televiziji. Koje inserte iz kojih emisija obavezno dopustimo u ovoj emisiji? Pa ne znam, ljudi vole da vide sedmoricu mladih. Oni su bili, ako sve ja kažem, slatki. Aha. Mi kad smo pravili šou Sedmorice mladih, mi smo počeli od stava da hoćemo da napravimo uživo šou koji je malo Walt Disneyevski. Što znači da bude, da deda može sa unukom da sedne
i da ni jedno ni drugo ne bude sramota. Da mogu sve generacije da gledaju. Da to bude uvek malo slatko. Da balerine budu malo seksi, lokice, ali nikad preterano. U ostalom, i u crtanim filmovima, Disneyevim, vi kad pogledate Pepeljugu, Snežanu, no su vrlo sekski građene. Struk, grudi tu, zadnjica, sve se lepo vidi. Dakle, postoji jedna doza malo seksa, ali da bude sve jako pristojno. I mi smo išli na tu varijantu da idemo na sve generacije. Išli smo na malo, čak na ivici kiča. Često su mene, pošto meni nadima Krica, često su me zvali Rica Kičerica. Zbog toga specijalno bilo teško snimiti do kraja. Što? Svi su se smejali. Kad se Neša onako čupavi ili Buca pojavili u kostimima, kupaćim kostimima, lokicinih, onda puste par taktova, budu ozbiljni, pa onda svi prsnu smeh. I šta vi radite onda? Vičete na njih? Pa, čekajte da se smeju. Da im postane, da im prestane bude zanimljivo. Jeste vikali na ekipe, jeste? Šta, jesam? Jeste vikali na ekipe i tako dalje, slike mi ovaj profil, nemoj polačnice. Pa znate kako? Zavisi od samog izvođača. Ako vidite da je on to u najboljoj nameri, da sve to ispadne mnogo bolje, onda progutate knedlu, pa je saslušate i pokušate da mu iziđete u susret. Ali ako primetite da je to izvoljevanje, onda se znao da budem i neprijatan, moram priznati. Pa i grup. Kako? Do granica, hvala, završili smo i da ne snimim numeru. Stvarno? Pa mislim da je, kad neko pretera, onda i toga bilo. A koji najčešće preterivo? Vodite neke pevačice ili glumice? Najviše pevači. Pevači, da. Voditelji... Mi smo najfiniji. Pa uglavnom su najviše po tremu. Ko? Vodite, stvarno? Pa pravi voditelji su svesni toga da govore i da rade pred milion, dva gledalca i da to nije baš tako neodgovorno. A drugačije je kad pevate na playback. Jeste. Vi da vodite na playback, verovatno bi vam bilo mnogo lakše. Neopisivo. I evo, posle ove zanimljive igre, vraćamo se Fil Ružu, poslednji četvrti put. Ovde pored mene naša takmičarka Sanja Premata i sve je u njenim rukama večeras. Zbog čega? Ako Sanja poboljša vreme, mi ćemo možda dobiti i ove dodatne poene. Sanja, jesi spremna? Pa jesam. Bila je 1967. godina kada je počela sa emitovanjem serija Naše priredbe. U toj seriji čula se prvi put i potom zabranjena pesma Ja sam ja Jeremija, a bila je zabranjena i deveta epizoda. Šta ovo treba da znači, gospodo umjetnici? Oprostite, molim vas... Evo, gospodino, evo, rudak, na častu reč. Molim, evo, kad vam kažemo... Tišina. To jest, nemamo pojma. Kako nemate pojma, molim ti se lijepo. Priredbu činite, a mi u krvi do koljena. Izvinite, to jest, a kako to? Sloboda će biti stroga prema svakoj vrsti propusta, pa čak i potpuno umjetnički. To da znate. Zato što politički komesar koji je malo grub govori crnogorskim naglaskom. Igrao ga Dragan Laković. Igrao ga fenomenalno. Zato što je igrao fenomenalno, to je još drastičnije izgledalo. Aha. A onda još da sve bude kako ne treba, na kraju na pozornici gde se događa kao finale, stoje slika Tito, a Ranković i Koča Popović. Aha. Naravno, šta će Ranković i Koča sa tu? Aha. Kad su već bili skinuti odavno. A, da, da. Nema poštene TV karijere, a da u toj karijeri ne postoji bar nekoliko dana ili možda čak i nekoliko godina sa etiketom suspendovan. Jovan Ristić bio je nekoliko puta suspendovan. Prvi put zbog emitovanja priloga se izložbe tada disidenta Miće Popovića u nedeljnom popodnevu. Šta je tada kazna podrazumevala, sad ćete da čujete. Kako se završilo nedeljno popodne, tako me zove generalni, kaže Vico, sutra se dođi na međusprat.
Na našem međuspratu, ispred dokumentacije tadašnje, bio je jedan sto. Taj sto je bio rezervisan za suspendovane. Stvarno? Tu si sedeo dok si suspendovan i imao si status manipulatora magnetoskopske trake. Ma, ozbiljno. Dok se situacija ne reši. Tako sam bio dva dana manipulator magnetoskopske trake, a posle toga se ispostavilo da nema nikakvog rezona, nije ništa zlonamerno. Aha. Radio je sa svim zvezdama bivše Jugoslavije, a kada je reč o voditeljima, svakako najveće bile su Mića Orlović i Dunja Lango, koji su godinama radili nedeljno popodne. I evo kakvi su bili. Jesu se oni zvezdasto ponašali? Pa i nisu mogu da ukažem. Sa njima je bilo vrlo lepo raditi. Dunja je kasnije bila urednik nedeljnog popodneva. Ja sam radio i kad je ona bila urednik. Ona je isto bila čovek sa kojim se vrlo lepo sarađivao. Mića je imao svojih bubica, ali sem tih bubica nije on bio... Kakve bubice? Sve to da kažeš? Jednostavno čovek je imao... Prvo, on je imao podlogu da taj svoj autoritet održava. On je to pre svega šarmantno i dobro radio. I nije voleo mnogo primedbi za vreme snimanja. Te bubice se najviše tad osjećala. Ali recimo u dogovorima on je prihvatao predloge i primedbe. Znači sve je moglo da bude do snimanja u redu. Bio je malo osetljiv kad je publika prisutna. Pa logično. Moram da vam kažem da ima jedan veliki problem na svim televizijama, ne samo na RTS-u, sa voditeljskim kadrom. Voditelji su postali prenapadni, preagresivni, pa čak u nekim slučajevima i zločesti. Stvarno? Kod nekih ljudi se tačno vidi zloba u razgovoru sa sagovornicima. A posebno što su preagresivni i previše pričaju. Ja sam fina. Ne. Jel da sam fina? Verovatno zato što ste čuli da sam ja strog i da volim da vičem. Pa sam se poplašila. Ne. Ja voditelje nisam izbacivao. Pevača jesam, a voditelje nisam. Tako ne morate se plašiti. A glumice? Jeste rastakali nekad? Pa samo jedan put. Koga? Oliveru Katarinu. Šta ste joj radili? Pa ništa nisam radio. Više je radilo na nama. Šta je radila? Sa njom je dosta teško bilo raditi. Ona je bila ovako velika zvezda, vrlo popularna, ali je bilo teško raditi do zla Boga. Šta je radila? Pa šta da vam kažem? Sad pričat ću vam samo jednu anegdotu. Hoću. Tula mama tula, tula mama tula, tula mama tula, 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 tula. Snimamo, i to smo snimali, inserte. Jako je nedeljno popodne, za nju smo radili snimak. Znači, ne uživo. Snimak, ona je tražila poglede uvek. Pogleda ona snimak, kaže, ne valja. Šta ne valja? Nema dovoljno krupnih planova. Ja imam lepe jagodice, imam ovo ovde, imam lice ovako. Sve se slažem. Hoću samo krupni plan. Dogovorim se, Miki Vorkapić pokojni, on je bio tada kamerman. Kaže, Miki, ćuti, odradi 95% krupnih planova. Uradimo mi tako, pogleda ona. Ne valja. Što? Ne vide se cipela, kupila nove. E sad, između toga da držite krupni plan, a da se vide cipela je malo teško. Imala je svojih bubica, jako je bila velika zvezda. Njen program kod se najavi je gledan bio maksimalno. I kako ste je rasplakali? Šta ste radili? Ne znam, jedan put sam je rasplakao, ja sam vraćao. Ona je tvrdila da je numera dobra, sam tvrdio da nije.
Aha. Kad neko ima karijeru dugu 50 godina i kada radi u kući, kako je Televizija Beograd, skoro 50 godina, onda sigurno postoje mnogi momenti važni u karijeri, ali za tih 50 godina dešavaju se i nezaboravni trenuci u privatnom životu. Evo priče o onim lepim, a i o onim tužnim momentima. A jeste bili nekad ono kafanski tip, ne znam, naročite rakiju, muziku? Da... Bio sam. Jeste, stvarno? Jeste. Kad? Kao zreo muškarac ili kao mladić? Pa negde do... tamo, do 82. treće godine. Uh-huh. Imali smo mi svoju kafanu televizijsku. Aj. Pa konzerv. Konzerva je bila jedna metalna montažna zgrada koja se nalazila na ulazu u Oberdarevu. Aha. Pa kad ulazite u Oberdarevu, kad idete uzbrdicom, pre nego što uđete na našu kapiju, s leve strane je bila konzerva. Aha. U njoj su sedeli uglavnom kamermani, dva, tri urednika i dva, tri reditelja. Aha. Ali se znalo ko tu sedi. Ako se drugima mirišu noćima, ptice odletele, milovanja znana, a ja te volim kao prvog dana. Ja sam voleo ruski romans. Mene je to Cune pokvario. Cune meni, inače, veliki prijatelj, često smo radili. I on me pokvario sa ruskim romansama. Aha. To sam voleo da slušam. I to naravno u Dertu, kad sam malo pod gasom. Ruže su uvele u tvojim očima, ako se drugima mirišu noćima, ptice odletele, milovanja zna. A ja te volim kao prvog dana. Volao sam popio, nisam baš mnogo pio. Dešavalo se da zabrljam. Jedan put mi se čak desilo da iz Kalenića, ja sam jedno vreme stanovao, pošto nam je srušena bila zgrada, u Save Kovačevića 3. To je zgrada preko puta Kalenića, tačno. I to na petom spratu. Već sam bio podmakli student. Znači, bio sam negde na trećoj godini. Ajde. Jednog dana, to je pred jutro, negde oko 4-5 zvoni, ja sam na petom spratu sam. Kod majke živeo. To mi majka pričala. Kaže, zvoni neko, pet ujutru, ja kaže, otvorim, a dva kelnera te drže između sebe i pitaju, gospodje, je li ovo vaš? Dakle, dešavalo se. Ali znate, čovjek sa porodicom, sa obavezama, sa poslom, postaje sve ozbiljniji. I treba. Na kraju popije svoje bure, pa mu i ne prija više. Danas kad mi se desi da popije malo više, posle tri dana me boli glava, nisam ni za što, ovde se češem ovako, muka mi, nisam ni... Jednostavno, prođe vreme. Koje vreme onako vam je baš proletelo i baš vam žao i kad bi moglo, ponovo bi želeo da se vrati? Pa negde 60. godine. 60. Tad sam ja imao, koliko? Imao između moje 22. i 32. A koji period je baš onako grozan? Mogao bi da se izbriše? Pa... negde, kraj 90-ih. Najgore vreme. Pas me napada ovaj vaš. Jao, koliki se napada. Hoćete da kažete da... Doći, zver. Zver.
da pokažemo samo koja je to zver što napada voditelja. Što napada voditelja i jede im noge. Evo, to je ta zver. A koji je najteži trenutak koji vam obeležio život, ako smijem da vas pitam? Pa, znate, ja sam imao tu nesreću da izgubim dve supruge. Koje sam obe jako voleo. Prvo, vrlo rano. Prva moja supruga je sa 37 godina umrla. Kad sam ostao sa dve ćerke, sam. Dosta dugo. Druga supruga mi je umrla skoro. Pre godinu i po dana. Od iste bolesti na isti način. Možda su to dva trenutka koja su onako najšokantnija. Sve ostalo nekako prođe. A kako ste prošli taj period sami sa dve ćerke? Pa nekako smo pokušavali da se organizujemo. Delili smo međusobno zaduženje. Imali smo poene. Kako poene? Koliko poena pranje sudova. Koliko je poena spremanje kreveta. Koliko poena brisanje prašine. Kuvanje. Ja sam se vadio na to što sva deca ne vole da bacaju đubri. I tu sam najviše poena skupljao. Ja sam im bacao, one su morali to da odrađuju. Ali nekako smo se organizovali. A trenutak sreće koji vam obeležio život? Da postoji apsolutna sreća? Pa ne znam, postoje trenutne sreće. Ne postoji apsolutna sreća. Ne možete da kažete nikada. Imao sam presrećni trenutak. Kad su se deca rađala, kad su kasnije od dece deca dolazila, druga, unuci. Dakle, ima tih sreća. Je vam bilo krivo kad se udavale? Jeste plakali? Pa nisam. Niste, bili ste čvrsti. Ne to što sam bio čvrst, nego što mi je bilo jasno. Imaju svoj život. Uostalom, ja sam ih učio da budu. Razgovor. Idem u Takusk. Imam još, ja mislim, jedno 25-6 godina do penzije. Jel imate neki savjet? Savjet koji god da vam dam, biće pogrešan. Prvo, ja sam živio u drugo vreme. Pod drugim uslovima. I kad sam odlazio u penziju, smatrao sam to kraj života. Međutim, shvatio sam da je u penziji fenomenalno. Stvarno? Više se ne trzate kad zvoni telefon. Ne morate ni da dignete slušalicu, baš uvek. Možete raditi šta hoćete. Više vas ne prozivaju mnogo. A i kad vas prozovu, prozovu vas više na sećanje. Koje je obično lepše nego što je stvarno. Sponzora se ne može živjeti. Ne može, evo, poklon od sponzora ove emisije. Mi smo, imali smo i mi svoje sponzore. Nismo ih baš uvijek reklamirali. Ali se isto bez njih nije moglo. Nije moglo. Obično pitam kada dodelijem tu kafu, jeste ikad pušili? Jeste. Pušio sam jako mnogo. Ali ne pušim već 3 mjeseca. 3 mjeseca? Da. Ja sam mislila da ste prestali pred 20 godina da pušite. 3 mjeseca ne pušite. Pa kako vam je? Strašno. Grozno, a? To je zato što imam operaciju na srcu. I pre 2,5 mjeseca otprilike, na spratu, na Dedinju. Nas 8 treba sutra dan da se operiše. Po rasporedu. Dobili smo raspored. Obuku nam onoj ludačku košulju, kao dezinfikovanu i sve. I svih 8 se nađemo na terasi da popušimo poslednju cigaru. Fenomeno. To bi bila za sada poslednja. Ne garantujem, ali ne treba se nikad zaklinjati. Nikada u životu. Jedna priča iz Balkanske ulice. Ja bih naravno volela da se vidimo i naredne nedelje. 13 časova, 20 minuta recimo. Sedite vi u 13.15 i sledi nova priča narednog sagovornika. Do tada, prijatan dan.